kuću, odi. Ja neću tamo u bagovano. Uđi u kuću samo, molim te! U bagovano izađi. Idi! Pa pejaj mi. Idi! Pa pejaj mi. Ubijaju me, čekaj. Ajde! Pa pejaj mi. Pa ne mogu, uđi u kuću! Ti hoćeš da ti ja jebem familiju? Pa izađi s kuće. Ko? Sad te ubio. Sad, ako te nisam ubio, neće niko. Smešno je, ja ću ti mater zbog toga, veruj mi. U to budi uveren. Ali to sam ti uradio sad. Evo, vidiš da si tu. Viš kako si dobro dete. Šalim se. Viš kako te pucaju, brate. To mi pucaš? Ja te ne pucam, pogledaj sam. Vidi sam. Viš, ne pucam te ja. Jo majke, ti ga staram po pičke, znaš? Posred pičke. Ajde, pejaj mi. Ću ti pevamo tvoju pičku. Kada pejaj mi. Gdje bežiš? Čekaj, će me biju, pa bežim, moram. A ti to mene zezaš. Ja stvarno te ne zezam. A ne zezaš me, a ja tebe zezam, ali da? Pa da? Ne me ubiš lika. Evo tamo malo se sprdamo. Šta? Dođi ovdje! Što? Eto! Da bude već. Dođi! Jebe! A neću! Neću! Šta ti je? Šta ti je? Si tu? Lakme moje! Ja ti lepo hoću da mi silazi dole. Dođi gore da mi daš. Šta? Dođi gore da mi daš. Ću ti dam tvoju. Ajde ti si gore da mi daš. Čuješ? Evo, stoj pored taj. Pa dođi da... Evo to, dođi. Eto ti sve. Još imaš. Da, nema. Ćeš meni da milionče? Ja nemam milion. A nemaš? Nemam, sve sam dao liku, brate. Dao si njemu. Ne budeš li mi vratio, ti se ne jebe. A šta će da mi se desi? Ne znam. Pa robali me, šta radim sad? Da mi dam Šta da ti dam? Pa nemam, sad sam dao liku. Robali me, majke.